Haydi bakayım. Ne? Ay esi cumada. Vraćam se s novcima. Ne pusme. Paid 6 da. Ja svima plaćam. Pa, na. Presa da. Pisa 20. A ja. A, wow. Elo. Dobrodošli u Monopoly. Igricu, kao ništa prijateljstva i pretvara vas u otkaše. I da, lajkajte i preplavite se da znam da vam se sviđa ovaj kontent i da nastavim. Da ne duljim više, izvolite, Balkanske kockaše u online akciji. Da ne zaboravim reći, ima mnogo psovki. Ovo je odličan Monopoly, ja ću uzeti... Ja imam da se ovdje mučimo. Kresa je zdravstveno, nemoj molim te, ajde. Moj nickname. Živat ćemo. Dečki! Sad, čekaj, samo, ko je guzica Vakjeva? Statska je kod druge. Aha, da, to je hvala. Iskreno, ko će druge bit? Ajde iskreno, ko će druge bit? Fed. Ja sam Vaki sa eggplantom onako. Nemoj sesat. Ja sam mislio da je to Nenad. Šta? Mine! 14. Moje! Mine! Mine! Ma moje! You fools! Au. Bravo! A nema šanse da stolko bit. Hihiha! Platio si skuplje nego što si mogao. Ko je patio? Damn. Ne znam. Ne da. Bitch, pomad. A, fuck. Ne! Ne! To! Zvrlo jedan! Ja sam pao. Damn, ajde, jeste li normalni, šta je ovo? Ovo će bankrutirat. Ne nade. Ovo će bankrutirat. Sinko, šta je ovo? Ivo, potrošio je sad majs. Jeste da rodama jebote. Bolje ja malo lako da pažim što je. Rode, daj se. Oh, aj! Wow! Dobro. Evo sad Filipče. Ček, vedbo jedno pitanje. Ne znam, nismo testirali, ne znam. Zato prize. Reci. Vedbo, kada se kao bidujemo za ove... Jebi se vrbo. Kada neko odredi da će bidat. Aha, kada naprijem je sad. Mine! Moje. Ja ništa ne može. Dobre! Vi se molite ako sjede, ja ništa ne radim. Molu jedan! Duplo više ćeš platiti! Ja. Duplo više ćeš platiti, budalo jedna! Zato ja stavim stop, a ovaj gubi onda. Kako ćemo se razmjenjivati, jebote život? Pejda, marš. Ja, ovaj mora dobiti, aha. Šta? Mora dobiš... Oh my god! Ne, platio da ideš van. Bitno sam, ja morao 75 dolara na taksi. Aj, pizdu, matim, jebem ti, matim. Sad ću. Paris, sad ću. Pa je odmah. Da, pametno. Ja, opet. Ja sam skoro stao na goutu, prizem. Malo se mi treba platit, znaš. A zašto sam 6 eura? Je od najmanje zbog ovoga pita. Što sam se pitao. Moje! Sjeća. Moje! Bakrat nije se! Apsolutno me ne zanima, to je moje. Thank you. Imaš 9. Ti nis normalan, jebote. Ne zanima me, to je moje. Hvala lijepa. To je moje. Isuse Kriste, ti nis normalan. To je moje, ti ne razumiješ koliko ću ja moć imat s ovime. Zašto? Igra sam ovo već prije. I sad ću mi nekad kupim New York i sam Francesco, jebote. Filipe, ja sam mislio da smo prijatelji, šta mi daješ da moram platit 50 eura tebi? Income tax. Faxes. Uff, mnogo si dobio. Dobro. O, hvala. I kiss you between your ass cheeks. Dva kite i te... Dva. Kratke. Damn. Ja uvojdim ovo. Shit. Not good. Au.
Edo, pizna. E. Okej, okay, surprise. Još kaže Rico Fresh Assistant Payback. Hvala. Wow. Wow. Dobro. Okej, speci. Kako se zoveš, Pjosinko? Ne znam, brate, nisam tankirao na vrijeme. Receive the pardon card. Kupi da Filip ne može! Najed kućice! Kupi! Kurac! Bitch! Juhu, sta partika ide. Ajde, pisto, masteru, jevate, žijet. Zašto mi... Jeruskale. Zašto mi židove kupujete? Marš! Oh, ne. Kupit ću Hitlera da ih pobije. Ej, jo. Jebite se svi. Jej! Zapri me, uvijek me zapri, da. Ej, kapo! Mutav si! Hvala ti. Mutav si! Ti si idiot. Mutav si! Zašto ti to napravio? Mutav si! A, kupio je Beijing. Okej. Oh my god. Ali profo, ve koliko vrbu ima ovi. I Filip sve. O, čekaj, idem ja samo nešto na kratko napravit. Ja pojim samo te... A, Botahaus je Berlin, Botahaus je Bjurik. Hvala. Ma, idemo te sto! Dobro je sedam stvari za Bjurik Haus. Kako je da kupim cijelo property? Ja se polako vraćam s novcima. Što vrba ima sve od Nemačke i možda. Ja, ovaj... Ja sam u Njemačkoj, sinko, ja volim Njemačku, ja ljubim Njemačku. Hitler, što je? E, hi Hitler! I tebe voli Hitler, vidi se. Ja svima plaćam. Presa dobro. 320! A, wow. Gdje je statske? Mute. Skroz gore. Ja sam svima platio, je. Evo kao rolak jedan, sada rolak jedan. A meni se najviše. Uuuu. Še, stajem, nisam vidio šta piše. Imaš sreće. Uuuu, da ja to dobijem, ja ću bankrotirat. Oh! 150! Mamu ti jebem. Nemoj. Čekaj, što ja napravio trade sa... Trebaš dobiti 60 ili daš plati da izađu... Vrbo, čekaj, Vrbo, ti hoćeš 167 dolara za Venice. Je, treba hoćeš veće. Ne, to je to. I don't care. Duvotivat. Imam cijelu desnu stranu. A, stvarno, nisam je často! Ja mislim da sam ja najjeftiniji. Šta si ti meni tu stavio, ne možem, dajte. Malo... Stava je Vaki, ja. Jao! Da, počinam. A me je skipali opet. Dobro. Kogoda, stane ovde, GG. Kuća. A ja sam da vekej. Pre niska cijena. Ma neko sne. Filipe. Ja, sad kad stanem u Rom, znao sam. Vidio predik. 500 jevajte, samo 500. 500. Paris, jeste se. Jao, skoro. Jao, Vaki. Jao, nije ovo dobro, nije ovo ništa. Vako, Void, pošto ti imaš svu američku slot. Uglavnom, Vojn ima Ameriku, eto što on ima. A ne mogu, aha. Kolumb otkrio Ameriku. A ne mogu da tražim nikako... A bruh... Svijem, ko će da... Ajme jebem ti ovaj move! Jer je 50 samo. Oj, jao! Opa! Oba, kjeto ti! Ovo je sad blizu bankrupta. Aj, jao! A evo i statski, ovdje. Statska došla problem. Ovo je u minusu. Minus! A sinko, doći ko mene, gotovo je. Prodaj jednu kuću, prodaj jednu kuću. Moke, dobro. Muke se. Dobro. Čekajmo. Ajmo, ondo. Stari na Paris,
Vrbo I'm stani London. Na Paris. Vrbo stani na Paris, molim te stani na Paris. Idemo stani London. Na Paris. Kakve ti frepe imaš, ja ne mogu da vjerujem. E, fala. Fala. Hiljadu. Kad smo već kod toga. Hiljadu. Poink. Aj, si ti normal. I sad ćemo lovac. E, hvala. Dobro, ok, može proć. Može proć. Ti su žubino. Meni isto dao 1000. Isto meni. Aj. O, fala. Ojo, minus 700. Minus 700. Isuse Kriste. Gotovo! Vojna, gotovo! Postoje master... Aj, meni će biti gotovo, ako stale. Puta nešto govori, ja ti pokažem, pogovor nešto, ti ignorišaš sasvim sve. Ha? Ti čovječe, ti si skroz ono čora. Odvijek. Neće ni igrat više. Damn, okej. Ok, te dogovoram se nešto, pokušavam malo da... Ono, da budem malo igrane. Daske, ja bi ovo odmah. Pa kak sad ti mogu jebote kad je ovaj imao da 1000 zaplatit? Jebote, da sam stao samo dva puta i zgubio bi sve novce. E, imam... Statske, imam jedan dogovor za tebe. Ajmo ovak, čekaj samo, Statske. Nemoj da ću van, stani. Ajme, Statska treba meni platit, da. Ajde, prodaj kuće, prodaj kuće. Ajde, dobro. Čekaj. Dečki, GG! GG! Brate, Satski, ja bi ti dao... Ti si idiot! Ja sam tebi htio dati 1000 za te tri gluposti. Navel. Ja! E, ljudi, ima se još za kupovat, ne brinite. Aj, sad će biti za kupovat. Šta ti još imam, ljudi moji? Imam duplično na Filip. Ne sam si ja poveriti gde. Šta ću sad kad si u minus 500 skoro? Bukvalno. Brate, znači da si ostavio te tri, ta tri polja, ja bi ti dao 1000 za to. Da li je? Izvuk ove te. Ne više. Ja ću bi kick ta, djede. Može. Uteko. Jao, gotovo. Gotovo. GG boys. A ne, probao pobeđu. Koliko ti treba? Probao ima 5000. Sviđam se kad sam mi napao imao, mislim koliko sam... Ajde. Imao sam 12.000 ovdje. Ajde, ne, moraš, mislim da moraš prodati prvo kuće. Da. Što je kuće? Prodaj kuće, pa... Ajuh. E, ljudi... Pa ni ne krećemo se. To stvarno ni nećemo se, brate. Vidio ovo. Pola gejba je vrbo... Pola gejba je vrbo kupuje kuće. Ali si šta ću, vi ste krivi što ste prihvatili, to je problem, vi ste prihvatili te tradeove. Nisam jako, ja samo igram, šta ću ja. Jer, okej, još jedan bankrot. Dobro, ja čekam da bude novi, ono. Okej, Vojde je otak bankrotirao. Shanghai, šta da bitam, neću, ima da 4 dolara. Ne misli da dobiješ za 4 dolara? 10! Za 10 dolara? Ne, ja ako bitam... Ti ako bitaš te ogotovo onda. Eto, ja ne da bitam ako ću ti za... Ne, staj! Daj, htio sam pitati za maternu. Čekaj, ako je. O, nade. Dobro. Izvuko si se. Shit! Šta? Onaj kaže, ti reći, oh fuck, idem da sam 900. Kaj ne kriju ovako u pustu, opušaj. Mislim, pa to je da se kužiš. Oni ne kuže, da ako oni tražne, pa ja mogu još gadnije. Sve. Do sama. Ako ste i tak si legitimni ništa. Da. Jako je. E, neću jete, neću jete. Pa. Ništa. Ajde, ne, nade. Ajde. Hihihiha. Dobro. Ajde, Filipe. Evo. Par... Naa, još nisi stao kod mene. Pa da. Pizdu materinu. Okej, ja mislim da Vrbo sigurno će pobjediti, osim ako Filip ne bude neke kung fu poteze proglasio.
Pa vidi, sve je moguće, ali kao, ne znam. Jedno, ako dobijem dvi karte za platiti one režije. Jao, e, znači sad ću pas, znači ili ću na Rome, ili ću na ovaj Frankfurt, gledaj sad ovo. Znao sam. Znao sam. Znači, predict god, eto. Bože, da. MCU Airport. I onda između mene i tebe, okej. Okay. Oh my god, ne, izgleda se sve. Spasi, ne vjerujem. Sada, evo. Aj, sad i ti sa strani. Hvala! A što je kod... Bankrupt! Bankrupt! Zašto? Ne! Nešto ti duba. Može. Okej, ti si... Da ovako, znači, ovo mogu preži... Hi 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 ha. Ne! Jao, pa to, zato si nemam ništa plaćat. To. Ljubite. Okej, okay, može. Ne seri. Ne seri. Ne seri, seri lady. Jebote, kake sreće, brate! Koje sreće? Kake sreće! Alan te vera! Da, a on, on meni izbjegava cijelu jednu jebenu stranu! Pizdo materinu, jebote! I mogo bi... Tu stalno nešto dolaziš. I da mu stanem, živ sam, bez briga. Kako? To! To, stao si na ovo! Stao si na ovo! Ajde u pizdu materinu. Thank you! Okej, okay, ovo... Kako ovo ti izbašiš to pizdu materinu? Evo, ha, ha, ha. I... Kako ja stavim na ovo, a ti izbjegneš? Paris! Dobro. Okej, okay, preživio sam, najvez. End. Ovako smo ja i vrbo jedan put, nekako sam ja vrbo zvedio. Jao, sad ću vam preživit ovo. Ček da vidim, sad ću da pogledam. Sad ovo vam preživit. dobro, okej, okay, može proći. Ide, ide rad. Jao. E, ide rad. Ide rad. Okej, ovo je zapras. Eto ti na! Dobro, okej. Okay. Dobro, može. Ide rad. Molim se da dobiješ dva. Okej. Okay. A, ne, zapravo, ne. Dobro, okej, okay, može. Ali ti opet izgubio 350. Ne, nek' sam. E, sad mi se to vratilo sve, skoro. Okej, okay, može, može. Jesi vidio ovakvi slik posao? Jao, samo vam preživjeti. Tu smo igrali. Dobro, dobro, okej. Okay. Hvala Bogu. Igrali smo. Ovo je igrišo sam poslao. Sličamo na Beijing. Igrali smo Dante. Da, dobro, može. Na bi... E, to! Odlično, sada. Odlično! To! Ne! E, sad! Okej. Okay. Ovo je dobra, dobra pozicija, ovo je dobra pozicija, ovo je dobra pozicija. Okej. Okay. Kako brate dobija pare? Dobro, može se preživit. Do sad. Okej. Okay. Iću ako padneš... Beijing! Ne! Ako padneš na nešto od njematih stvari, gubiš ovo. Jebem ti majku! Beijing, ajde! Ne, okej. Okay. 22, nije ništa. Može! Dobio pare. I skipo bog ti. Jebem ti mater! Kako? Kako? Kaka je ovo sreća, ej. Ti jebo, majku, ti jebo! Kaka je ovo sreća. Tri laki stvari se desile sa tebi. Kako je ovo sreća? Kako jebo ti život? Pičko, kako je ovo sreća? Okej, okay, ne zanima me uopće, brate, to nije ništa. Ali kako jebo te život? Kak ja sreće imam, ja ne mogu biti. Nije dobro. Okej, okay, sad ću past. Neću past, dobro. Sad će Vrbo da podruži nešto paralizu sada kupi ovaj... Jako mi se sviđa ovaj... Jebo te život, eksu pičku maternu! Vrbo da se potroši više para na ovaj kućice. Jebem li... Odlično! Molim... Oćeš!
Da. Sad, ali sad, ako ja sad ovo se preskočim, ako ja sad ovo se, okej. Okay. Ako ja ovo preskočim. Preskočim. To... Apsolutno me nije briga, brcika. Gaj ovo sad. Čekaj, ha, zašto ko mi imao? Okay. I tu zovem. Dobro. Sad će mi past. Što dalje? Može. Što dalje? Fuck it. Ja, ovo ne smijem dobiti četci, ako ovo dobijem četci, GG. A zašto mi pogoršavaš situaciju, Verbo? Zato što mogu. Okej, okej, nije. Znači ovako. Idemo, yes! Nemoj prodaj, ono, prodaj te dolje. Moja ti plada da proda svoje stvari, pa. Lažeš, kurvo, ko HDZ-vac, pretoš se dečko krastavac. Dobro. Dobro. Filip ima djavoli broj. Lažeš, kurvo, ko HDZ-vac, pretoš se u pičku krastavac. Dobro. Imaš sreće. Te fe. Ne, brate, ti si taj koji ima sreće, znači... Nije ovo. E, znao sam, znao. Vidi koliko ima para, brat. 9000! Dobro, to se može riješiti. Uzao sam 2000! Znam, vidim. Evo ga, 10000! Znao što? Ne razumijem sada. Zašto Vrbo dobija pare ako... Znači da proda, znači ti da, da bi ti Viću prodaješ, znači... Ja ne mogu da vjerujem. Ja ne razumijem, znači ja ne razumijem ovo. Znači Vića prodaje ove svoje stvari državi, nečim drugom, a Vrbo dobija to. A to što mi mora platit, kuviš. Nema smisla. Ja mislim da si u bankrotu, Filipe, osim... Da, ja mislim da sam u bankrotu. Ja sam na primjer... E, Vrbo, imam jedan trade offer, sam malo. Sam malo, ajmo ovako, ja tebi dam... Ne, čekaj. Kako se zove? Znači, ako napinjam jedan sa hotel... Ja tebi dam ovo, u kući pored mene. Znači, kuća ima kao vrlo, ima kuću pored moj hotela. Kako, ako ja sad prodam hotel i on dobije pare, to nema smisla, nema nikakvog smisla. Uuu, Vrbo, ja bi to uzao. Iskreno. Eee, fala. 800, nema šta, to je 800. A gledaj pička koliko ima novaca. Da. Samo! Malo sam ti stao kod tebe. Samo! Evo sad malo svraćam kod tebe kad si... Pa sad ću ja stati na airport. Dobro, okej, to je fair. Ne, ovo nis. Opet? Okej. Fair? Neću da dostaješ! Ne, ne još. Ne, još ne. Okej, sad odustajem. Sad odustajem. Evo, view all statistics. Vid ovo statistics. Dobro, ja sam na četvrtom mjestu, bar. Ja sam na zadnjem. Kako sam otko bitno zadnjem, a imao sam ono... Aj, back to lobby. I dečke, hoćemo ponovo. Ja ću back to lobby, samo ću napraviti novo ime. Aj, ti napravimo, pa ćemo mi ući. Samo stali da mogu... E, čekaj, moram screenshot, želim moj screenshot od ovo. Aj, screenshot. Aj, rad, ja ću napraviti jedan. Ajde, pa, napravi već maku. Pa je maku.